Evo dok košarkaši Partizana u dvorani teretani hotela Grand završavaju trening, ispred su došli navijači, ali da ne pričam ja puno, evo neka kažu sami odakle. Zdravo, došli smo sa Kosmeta, iz Leposića, iz Ubljena potoka i iz Vitine dole. Koliko mi je trebalo, nije vas mrzelo? Pa, boga mi, njemu je trebalo jedno 4 sata, nama nekih sat i po. Kako je na Kosmetu? Pa, boga mi, znate sve sami, ali za Partizan i na kraj sveta. Došli smo da pružimo podršku Željku igračima za Euroligu i naravno, ABA Liga se podrazumeva to. Šta očekujete, dokle može Partizan ove godine? Pa, prošle godine su malo okolnosti poremetile, ali ove godine Euroliga osvojamo. Da, evo, to važno, Partizanova je tu. Za Partizan sve. I Gavrilo. Da, da, i Gavrilo, da, i Gavrilo sve. Momci, odakle ste? Dolazimo iz Niša svi. Iz Niša? Da, iz Niša, da. Nije vas mrzelo? A nije, nama je blizu sat i po vožnje. Došlo malo da se prošetamo i uspud da pružimo podršku našim momcima. Šta očekujete od Partizana ove sezone? Pa sve titule, naravno, to se podrazumeva. Očekujete kupu Nišu da bude ove godine ili... Pa red je, zadnje dve godine smo, da kažem, kiksnuli, ali valjda će ove treće sreće bude. Pa da se vidimo u februaru. E, vidimo se, dobrodošli. Mi ćemo da budemo u Nišu, čekamo titulu. Idemo dalje. Polako. Evo, Partizan se porodično voli ovde, je li tako? Odakle ste? Mi dolazimo iz Novog Pazara i verni smo pratioci Partizana redovni. Možemo da kažemo i na pripremi pre prošle godine i pre prošle Zlatibore, ovo danas Koponik. Šta očekujete od Partizana ove sezone? Pa očekujem Partizan bolji jednu 40-50% u odnosu na prošlu godinu, što znači da sve titule treba nama ove godine da pripadnu. Dobra ti majica, imaš nekog ljubimca? Naneli i Panter. Šta ti to na ruci digne da vidimo? Da to važe Partizana. Ima mjesto dovoljno za sve, možete slobodno da ulazite, polako da se pakujete. Ajmo slobodno pak. Yeah,
reci mi, ili idemo u kafeteriju ili idemo na mali karavan. Idemo na mali karavan, vidjet ćeš onaj put. I had the guy.